Pozdrav ljudi, Hrvatska, Škotska, 3-1, Vatreni su na kraju potpuno zasluženo prošli grupu. Pozdrav ljudi, moje ime je Marko, dobro poznati kanal Football Star, ovde je futbol sve. Danas pričamo o jednoj od najzanimljivijih grupa na Euru, gde su Englezi uspeli sa 1-0 da dobiju Češku i tako budu prvoplasirana ekipa u ovoj grupi. Druga utakmica je bila utakmica između Hrvatske i Škotske, gde se direktno odlučivalo o onom ko će proći dalje, jel bi poraženi, pa čak i da je bilo nerešeno, onda oba tima ispala. Međutim, lepo su krenuli Hrvati, videlo se da im ova utakmica sve ili ništa, tako su i ušli u nju. Ja neću puno pričati o taktici, lažna devetka, ostavit ću gore link, čisto pogledate, momak radi fantastično, prati hrvatsku reprezentaciju, radi njihovu taktiku jako dobro, pa bi bilo glupo da ja koristim njegove reči, kad on to već radi mnogo, mnogo bolje od mene. Ali ajmo malo samo da se dotaknemo postava. Juranović je dobio priliku umesto Vrsaljka. Druga stvar, možda i najbitnija, jeste odluka da Luka Modrić dobije nešto ofanzivniju ulogu, jer tu je otprilike, opet kažem, po lažnoj devici, a i oni koji su mogli da gledaju Hrvatsku, najveći problem bio. Protiv Engleza, ako ste gledali moju analizu, rekao sam da iz mog ugla Luka Modrić je proveo previše vremena na svojoj polovini, odnosno on je započinjao napade Hrvatske i nekako to jeste logično, obzirom da si imao ispred sebe Filipsa i Rajsa. Nije bilo lako probiti taj vezni red, trebalo je se vratiti nazad po loptu i onda kreirati napade iz poslednje linije. Naravno, tu se onda gubi ta kreativnost Luke Modrića, taj njegov učinak do napadača i svakako da je Hrvatska u tom meču sve što je uradila, uradila po boku. Kroz sredinu nije moglo ništa proći, kažem, opet treba istaći da su tu Englezi bili zaista tvrdi i jaki, ali evo vidimo da u ovoj utakmici još jedna tvrda i jaka ekipa, naravno kvalitetno mnogo slabija od Engleza, nije uspjela to da odbrani, odnosno Luka Modrić je jako lepo se ubacivao u drugi plan, radio nešto što je možda, ajde da kažemo, nekih ranijih godina radio, bio tu negde blizu napadača, što je na kraju i rezultiralo da se golovi uglavnom i postižu iz dela terena koji je tu negde ispred 16-terca, odnosno da se taj jaz između napada i sredine dosta smanjio. Na kraju Luka Modrić je svojim sjajnim šutem uspeo da postigne pogodak i tako donese, da kažemo, pobedu. Na kraju je Perišić potvrdio sa 3-1, ali, kažem, taj drugi gol je jako bitan. E sada, dosta ljudi piše, čak i vas Hrvata, dosta na mom kanalu je pisalo, jao, Hrvatska je loša, ispašćemo sigurno. Naravno da Hrvatska neće ispasti i tada sam vam svima pisao da zaista očekujem da će Hrvatska izaći iz grupe. Jednostavno, mnogo je tu kvaliteta da bi se dozvolilo jednoj Škotskoj da uradi nešto više. Međutim, šta je tu bio suštinski problem? Na svetskom prvenstvu, naravno da Hrvatska nije bila outsider, ali nikako nije bila favorit. Stigla je tamo potpuno rasterećeno, da, Vatreni uvek žele uspeh na Euru i na svetskom prvenstvu, tu su mnogo različiti od nas Srba koji ne verujemo nikad u sebe, ali kako je šampionat odmisao, videlo se da mogu sve više i više. Postao si drugi na svetu i sada dolaziš na jedno prvenstvo gde za razliku od tog svetskog prvenstva imaš ogromno breme na leđima. Jer tamo, ok, kao što sam rekao, nemaš neki pritisak da moraš da napraviš neki rezultat. Ovde zamislite da samo da Hrvatska nije izašla iz grupe. To bi bio potpuni kolaps, raspad, vjerovatno bi ih novinari raščerečili potpuno. E sada, videlo se kod tog, pogotovo trećeg gola Perišića, kada je bilo već jasno da je to, da Hrvatska izlazi iz grupe, kao da je svim igračima pao ogroman teret sa leđa. Jer ako ćemo da pričamo o problemu u prve dve utakmice, mislim da je to bio glavni problem. Kao što si pričalo, jao, naši momci nemaju energije. Nije to nemanje energije, to je problem sa pritiskom, to je problem zato što moraš nešto da uradiš, a opet, moje neko lično mišljenje je da je Hrvatska jednu nijansu slabija nego što je bilo na svetskom prvenstvu. U svakom slučaju, očekujem da sada bude mnogo lakše. Već sledeći meč će biti mnogo laganiji, ostvaren je osnovni cilj, izašlo se iz grupe, sada može mnogo laganije da se igra i zaista treba očekivati da Hrvatska uradi nešto više. Još bih napomenuo da mi je Bruno Petković dosta, onako, neću reći razočarao, ali da sam nekako više očekivao od njega i ako gledamo gde je možda i najveći problem hrvatske reprezentacije u ova tri meča bio, to je taj napad. Jer u prvom meču Kramarić je bio zadužen za napad, on i Rebić su se tu nekako smenjivali, nije funkcionisalo, Petković sada ulazi polako u ritam, ali ni on ne funkcioniše onako kako je to radio u kvalifikacijama i nekim ranijim mečima. S druge strane, sredina je dobra, Perišić zaista na izuzetno visokom nivou, mislim da je pored
pored sredine, tu Hrvatska također jaka, jer on s jedne strane, na drugoj strani, kao što sam rekao, i Rebić, evo vidjeli smo da je i Vlašić ovu utakmicu odigrao zaista dobro, tako da ovdje ima puno kvaliteta, a rekao bi da sam Dalić dosta dobro vodi ekipu. Možda se vi Hrvati možda nećete složiti sa mnom, ali vidjeli smo da je napravio dve izmjene, Joško Gvardiol i Vlašić su napustili igru. Ok, Gvardiol je imao neku povredu, međutim, vidjelo se da je i on i Vlašić da su dosta nervozni, vidjelo se da jedan i drugi su ušli u konflikt sa nekim protivničkim igračom, pa je tu Dalić brže bolje posegnuo za izmjenama kako ne bi došao možda u situaciju da ostane sa igračem manje. Sa druge strane, da spomenemo malo i Škote koji zaista mogu da budu ponosni na ono što su radili na ovom euru. Ako ćemo iskreno, ja bih rekao da su oni u dve, tri najslabije reprezentacije na turniru. Ono što oni imaju jeste timski duh, to htenje, želju, energiju, vatru bukvalno u sebi. I mi Srbi smo to najviše osjetili kada su nas izbacili upravo na našem stadionu i eto, oni nam oduzeli, u stvari nisu nam oduzeli, mi smo sami sebi oduzeli priliku da se nađemo na euru. Eto, na kraju, možda čak i rezultat ne govori toliko da je Škotska, eto, sad ispašće najslabija u ovoj grupi, imali su svojih prilika, 21 šut protiv Čeha, izgubili 2-0, protiv Engleza su čak možda imali šansu i da pobede, a evo i ovdje možemo reći da, eto, kod 1, pa čak i kod 0-0, pa i kod 1-1, bilo je nekoliko prilika, pokazali su zaista Škoti da imaju određeni kvalitet, ali eto, nisu mogli više. Šta nas čeka dalje? Vidjet ćemo. Pratimo dalje hrvatsku reprezentaciju. Nažalost, Makedonija je ispala, ali eto, imamo komšije da gledamo bar eto nešto zanimljivije na euru. Komšije, još jednom, čestitke zaista na prolazu. Navijamo za vas. Pozdrav!